će ta vlada traje vrlo kratko. Ne vidim zašto bi socijalisti podržavali nešto što bi sa njihovog stanovišta bilo loše. Ako je nešto sa njihovog stanovišta dobro, ja ne vidim kako to, po jednoj prostoj logici, možda bude dobro za Srbiju, ili barem za Srbiju za koju se ja zalažem. Koštunica je izabrao tvrdeći da je podrška socijalista, a da budu dalje od vlasti, manje zlo nego da uzme ostatak DOS-a i DS, ali da ih uzme u vlast. I to je tačno. On je tačno pogodio. A to što će oni da dobiju, socijalisti, neka mesta u nekim upravnim odborima, u nekim, ne znam, gde sve tamo, gde mogu lepo da se parice mažnjavaju, da se ništa ne radi, pa to za Koštunicu neće biti tako visoka cena ako je ono što on dobija za uzvrat to da konačno uredi Srbiju po svojoj meri, Srbiju u kojoj neće moći da se jedu kobasice kad Popirinej kaže da to nije lepo. I ja ne vidim zašto bi Koštunica tolerisao demokratske lopove i zašto bi mu se oni činili prihvatljivijim od socijalističkih. Nije uzeo ni jedne, ni druge. Mi imamo kompletno rukovodstvo SPS-a, onog za vreme vlasti, i sada, osim par likova koji su nešto istupili iz SPS-a jer su se u nekim kalkulacijama preračunali, inače cela mnogočlana banda je na broju. Vidljivi su znaci da se socijalisti odmiču od Miloševića. Jedini razlog što on operativno ne rukovodi SPS-om je taj što ga je uhapsilo i odvelo u Hag, što nije bila volja socijalista. Da ga nije uhapsilo i odvelo u Hag, on bi i danas sedeo tu na Dedinju i direktno bi rukovodio time, ako već ne bi bio možda i jedan od ministara u Koštuničinoj vladi. Uopšte se ne bih začudio. Ja sam čuo mnoge gluposti, ali ta je svakako jedna od najvećih. Autorska prava mogu da pripadnu i Teofilu Pančiću. Nemam ništa protiv. To da li je neko, ne znam, glasao iz Bodruma ili iz Podruma, u poređenju sa ljudima koji su ubili stotine hiljada ljudi, jednostavno neću da razgovaram na tu temu. Mene je sramota čak i da se opredeljujem oko toga. Ne postoji čovek iz socijalističke stranke danas, budući da je Sloba u Hagu, koji je opasniji od jezgra, Beba, Čeda, Vesić. Čedomir Jovanović je političar demokratske vlasti ove zemlje, za kojeg možete voleti ili ne voleti, biti njegovi simpatizeri ili naprotiv. Dakle, to je sve legitimno i to je sve u redu. Ne postoji niko ko ima prljave ruke, a čistu savest. I mirnu savest. To je uspelo samo Čedi i to treba da uđe u istoriju ljudske vrste, da jedan čovek koji ima prljave ruke ima čistu savest. Milorad Vučelić je čovek koji je, što bi se reklo, rečnikom Haškog tribunala, učesnik u zajedničkom zločinačkom poduhvatu. Ja njega uopšte ne gledam kao političara i uopšte ne mislim da je on bilo kakva opcija. Uopšte nije da se ja sad opredeljujem za ili protiv njega. Mislim da sa takvim ljudima, da u ovoj zemlji ima zakona, da bi s takvim ljudima se sudije bavile, a ne vi ili ja. Ja tvrdim da danas Milorad Vučelić, bez obzira što o njemu mislim sve najgore, nije opasan kao što bi mogao da bude opasan Čeda.